Takovu kod Uba upoznali smo Milana Kojića koji se bavi mlečnim govedarstvom. Međutim, on je veliki ljubitelj životinja te radi u obližnjem azilu za pse, a na korak je od ostvarenja svog plana, a to je zvanično otvaranje zoovrta. Ali krenimo redom. Primat dajemo farmi krava koja je i temelj ovog domaćinstva, a trenutno su nam uži 24 krave, kaže naš domaćin. Postoji nekih zadnjih 15 godina, krenuli smo sa dve krave, stigli smo do tog broja. Štalski prosek je 22 litre trenutno. Pa zadovoljan jesam, s obzirom da je skupa hrana na našoj hrani, zadovoljan sam. Međutim, nije lako. Zbog nezadovoljavajuće cene mleka, Milan je prinuđen i da bude zaposlen na drugom mestu, jer se samo od proizvodnje mleka ne može živeti, ističe naš sagovornik. Za sada, da kažem, na nekoj smo, ajde da kažem, pozitivnoj nuli. Mada iz godine u godinu sve je teže za poljoprivrednike, ali za sad ono, nekako uspevamo da se borimo. Trenutno cena mleka je od 34 do 36 dinara, zavisi od kvaliteta mleka i zavisi od količine mleka. Mi trenutno proizvodimo oko 400-450 litara mleka dnevno. Ja sam, da kažem, mlad dečko, ali moji, na primjer, baba, deda pamte da je u njihovo vreme ista cena mleka bila kao što je danas danju, s tim što je sve poskupelo. Gorivo je poskupelo, žitarice su poskupele, cena veterinarskih usluga je poskupela, a mleko stoji kako stoji. Tako da za sad, opet kažem, nekako se uklapamo, ali ako ne dođe do neke promene cena mleka, ozbiljno je razmišljanje da se smanjiva stočni fond. Kod mene lično ovu kraju, nas četiri kuće koje držimo goveda, pre 15 godina kuće nije bilo da nije držala kravu, a sada trenutno sve manje i manje, ljudi su izgubili volju. Stvarno su izgubili sve govore, ljudi gube volju, jeli ne isplatim se, što bi neko išao protiv sebe. Nekada je u štali bilo i 40 grla, međutim bili su prinuđeni da smanje, te za sada ne razmišlja o proširenju. A mladim ljudima, kao što je Milan, dobro bi došlo malo vetra u leđa. Trenutno nećemo povećavati, zato što nemamo uslova, šta god smo konkurisali, odbijeni smo. Mislim, sve su to neke stvari koje ne znam šta ministarstvo radi. Trenutno ima konkurs da dobiješ novac, ali ne smem da imam više od 19 grla na imanju. Mislim, to mi nije logično, s obzirom ako neko će se proširuje i uz pomoć nekih kredita treba imati osnovnicu od čega vraćati kredite. Ja ako imam u štali 5 krava, od čega ću da vraćam kredite. Tako da mi to nije jasno. Milan je inače veterinarski tehničar, a kruna njegove ljubavi prema životinjama je ovaj zoološki vrt, koji on gradi sa velikom pažnjom, brineći da svaka životinja ima uslove kakve i zahteva. Sve je počelo od Noja Srećka, kojeg su skoro i oženili, zahvaljujući jednoj donaciji. Zahvaljujući Srećku Noju, sve je ovo i počelo. Znači, Srećko je stigo iz Leskovca kod mene sa povređenom nogom. Njegovu porodicu su uništili psi lutalice i on je stigo povređen kod mene. Kako je on stigo, ja na društvenu mrežu izbacim da je egzotična ptica Afrička, to je ptica stigla u selo Takovo, na naše imanje, ljudi su počeli da dolaze, to im bilo zanimljivo i tako su mi ljudi dali ideju da krenem ovo da radim, što radim. Naravno, podržava me moja porodica, prvenstveno brat, ja i moj rođeni brat sve ovo zajednim snagama radimo. Zamislili smo da uradimo mini zoovrt, da ljudi dolaze ovde sa decom, da se deca edukuju, da deca vole životinje, ko voli životinje, voli ljude. U sklopu ovog imali bi jednomesečno nastavu, da kažem, na otvorenom. Bilo bi naravno dobar predavač koji bi deci objašnjavao da treba da štite prirodu, da treba da štite životinje. Svim silama se trude da Milanova ideja ugleda svetlost dana, a nisu daleko od toga. Na imanju se već nalazi veliki broj životinja. Mnoge su ovde stigle povređene, a zahvaljujući našem domaćinu povrede su sanirane, te one danas uživaju u novom domu. Tu su nojevi, zatim jedan par emua, par rakuna, srne, jeleni, više vrsta gusaka, pataka koje predvodi patak Dača, uvek spreman za maženje. Ovde su i psi koji čine odbor za doček, patuljaste koze, a nama se čini da svi zajedno žive u jednoj simbiozi koja pleni dušu.
Moja je vizija kad roditelji dovedu decu, dok se deca igraju na imanju, dok se druže sa životinjama, da mogu da popiju kafu, piće, trenutno je ta magaza, nadamo se da će u maju biti puštena u funkciju, kao etno kafić, okolo jezerce, takođe i u jezercetu patkice, guske, životinjice, a kad dozvole finansijski uslovi, u planu nam je jedan restorančić, ali restorančić opet iz razloga zbog dece, da bi roditelji mogli da prave rođendane deci u prirodi, sve u sklopu životinja. Na imanje je stigao i Ferdinand, kojeg deca obožavaju. U pitanju je škotsko goveče, spaseno od klanice, a Milanova želja je da ni on ne bude sam, pa je u planu da nabavi i ženku. Milanove planove je pomalo omela korona, međutim ljudi znaju za ovo mesto, te posetilaca već ima. Od maja će i ova magaza biti otvorena, a mi vam od srca preporučujemo da posetite ovaj zoovrt u Takovu kod Uba. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.